školica za trudnice je namenjena trudnicama i pre svega se zasniva na psihološkoj pripremi za trudnoću, porođaj i roditeljstvo. Dakle, to nije ona klasična školica, jel da, u okviru doma zdravlja. Ovde se baziramo baš na emocijama, partnerskim odnosima, razvojem deteta u prvoj godini, stimulacijom kognitivnog razvoja, emocija i tako dalje. Ovo je onako jedan sveobuhvatni program. Ono što je naročito značajno jeste da je to grupni program, što znači da će jedna drugoj moći da budu podrška i da se požele nekog ko ih razume na najbolji mogući način.